Srbija danas dobija 51, rekao bih, borca, osposobljenog da se uhvati u koštac sa teškoćama sa kojima se u savremenom bezbednostnom okruženju suočava svaka država. Ljudi koji su danas ovde sa nama uspešno su završili usavršavanje na visokim studijama bezbednosti i odbrane i na generalštabnom usavršavanju. Oni su kao polaznici 10. odnosno 64. klase ovih programa dobili neophodna znanja za strategijsko promišljanje odgovora koje će Srbija davati u savremenim bezbednostnim izazovama i pretnjama. Na njima je da ih primeni u svom radu i ostvare što bolje rezultate dajući svoj doprinos, iznalazeći nova inovativna rešenja u našoj borbi za bezbednu i uspešnu Srbiju. Srpska vojska uvek je znala da iskoristi svoje predavače i da njihovo znanje iskoristi za odbranu otadžbine i pokaže da oni koji su godinama gradili znanje i koristili ga, gradili, obučavali naše kadete i buduće starešine, su pokazali da su takve starešine neustrašive, sposobne i vanserijske vojskovođe koje su ušli u svetsku istoriju vojničkih pobeda. Baš tako su i vojvode Radomir Putnik i Živojin Mišić bili predavači strategije na Vojnoj akademiji, a ne treba podsjećati posebno koliko je njihov doprinos bio za slavne pobede srpske vojske u Prvom svetskom ratu. Vi ste vaša znanja sticali u školi nacionalne odbrane naše Vojne akademije, koja nosi ime akademika i generala Jovana Miškovića, za koga se verovalo da je bio najobrazovaniji oficir svog vremena. Pored toga što je bio između ostalog i predsednik Srpske kraljevske akademije, general Mišković bio je tokom svoje karijere i komandant Drinske divizije, koja je tada učestvovala u bici na Slivnici, a bio je i 2 godine načelnik glavnog generalštaba. I oni su samo neki, možda najpoznatiji oficiri naše vojske, koji su svoje znanje nesebično predavali mlađim generacijama, ali kada je to bilo potrebno, kad god je to bilo potrebno, oni su ga nesebično zajedno sa svojim životima stavljali u ruke svoje otadžbine. Baš zato ste vi, koji ste imali priliku da prođete kroz usavršavanja, sticanje znanja, najznačajnija koja nudi danas naše ministarstvo, Ministarstvo odbrane, morate da svoje znanje stavite u službu građana naše zemlje i pokažete da Srbija može da računa na vašu posvećenost. Građani od vas pre svega očekuju da u svom budućem radu uvek delujete štiteći njihove interese i štiteći našu Srbiju. A ima li većeg interesa za bilo koje građane na naše zemlje od mira i bezbednosti? I istorija, ali i današnji svet sa svojim izazovima pokazuje da nema. Bez mira i sigurnosti nema investicija, nema novih radnih mesta, nema puteva, nema škola, nema vrtića, nema većih plata i penzija, nema ni naše istorije i kulture, ni života koji svi želimo za našu decu. I zato ulaganje u vojsku, ulaganje u ceo bezbednostni sistem nikada nije trošak. To je zalog ukupnog razvoja naše zemlje i ono je ulaganje u bezbednost i sigurnost našeg naroda.